Kako je krasan život. Proleće je najlepše godišnje doba. Livada je okupana suncem, a sunce daje topli žuti ton celoj ovoj livadi. O čemu pričaš, neugledni cvetu? Pogledaj moje žute latice. To ti je prava, istinska, žuta lepota. Sve je puno mirisa i boja. Pogledajte samo ove prekrasne leptire. Izgledaju poput malih letećih slikovnica. Ah, to nije ništa prema moje lepoti. Pogledaj, molim vas, ove moje divne plave latice. Kao da se sam nebeski svod ogleda u njima. Nisam li prekrasan? Da, možda si u pravu, kolega. Ali, zar ne misliš da je onaj ljubičasti cvet tamo u spotu isto tako prekrasan? A kako samo lepo miriše. Da, imaš pravo. Zaista je divan. I život je divan. Tako nam je lepo ovde, na livadi, punoj sunca i proleća. Ali ja mislim da ste vi svi ipak samo obični neugledni cvetovi. Pogledajte, molim vas, malo gore. Vidite li onaj beli oblak? To se bela boja mojih latica ogleda u njemu. To je istinska lepota koja ispunjava ovu livadu. Možda si u pravu, ali mislim da ništa ne može nadmašiti lepotu ove livade. Pogledaj kako samo miluje oči i njeno zelenilo. Pravo je narandžasti cvet. Tako nam je lepo ovde na livadi, punoj cveća i proleća. A tek potok, što nam daje snagu i čvrstinu, i ta njegova svežina koju nam prolećni vetar donosi. U pravu je i ljubičasti cvet. Tako nam je lepo ovde na livadi, punoj sunca i proleća. Ah, kako je divan život na livadi. Sretni smo kada smo svi zajedno i nikad nas ništa neće rastaviti. Baš ste budalasti. Vi ne vidite dalje od svog točka. Ja sam predodređen za život na nekom drugom, lepšem mestu. To je mesto na kome će moja lepota doći do izražaja. Tamo ću tek zasjeti u punoj svojoj lepoti. Može biti da postoji i lepše mesto, ali mi smo sasvim zadovoljni u ovom našem malom, prekrasnom carstvu. I ne bismo ga menjali ni za što na ovom svetu. Nama je najlepše ovde, na našoj livadi, punoj sunca i proleća. A ti, šareni hvalisače, pođi tamo gde misliš da ti je bolje. Tiho, čini mi se da neko dolazi. Učinilo mi se kao da čujem nekakve glasove. Nigde nikoga. Kakvo krasno cveće. Ova livada je stvarno prekrasna u proleće. A kako li je tek lep ovaj šareni lepotan. Najlepši cvet na livadi. Kako li je samo ponosno uzdigao šarenu glavicu. Otkinut ću nekoliko njegovih latica, da vidim šta li onaj dečak iz drugog A razreda misli o meni. U pomoć, cvetovi, pomozite mi, molim vas. Ne želim otići od vas, samo sam se šalio. Ova livada je najlepša na svetu. Pomozite! Ma kakvi su to glasovi? Kao da neko zove u pomoć. Opet mi se učinilo. Dakle, da vidimo šta latice kažu. Voli me, ne voli me. Voli me, ne voli me.
Baš si mi ti neki cvet. Moram požuriti kući. Hej, podigni glavu, šareni cvetu. Pa nisi sam na ovom svetu. Nemoj biti tako tužan. A nisi jako ozleđen. Nedostaje ti samo nekoliko latica. Pa mi ćemo ti pomoći da se oporaviš. Hvala vam, cvetovi, pravi ste prijatelji. Shvatio sam da pravu sreću ne trebam tražiti nigde drugde. Vi ste moja sreća. Sad tek vidim koliko je lepa ova livada. Tek sad vidim da je lepota tamo gde su pravi prijatelji.